da neuspeh ne postoji. Neuspeh ne postoji. Pazite, naš mozak ne poznaje negaciju, je li tako? Naš mozak ne zna šta je negacija. Kad kažete neću ovo, neću ono, vi uvek privučete baš to. Samim tim što mozak ne poznaje negaciju, nema neuspeha. Neko jednog dana smislio da ispred reči uspeh stavi reč ne. I tako je nastao neuspeh. Ali neuspeh fakat ne postoji. I dokaz za to najbolji dokaz za to je preduzetništvo i pogotovo MLM preduzetništvo. Evo sad ću dati odmah dokaz. Ako neuspeh stvarno postoji, onda su dijamanti i najuspešniji menadžeri u ovom poslu zapravo najneuspešniji ljudi. Zašto? Dijamanti su onda najneuspešniji. Zato što su oni iskusili mnogo više puta situacije koje su nezgodne, neprijatne, koje mi ne volimo i koje neko naziva neuspehom. Razumete? Oni su iskusili mnogo više, ja sad više neću govoriti neuspeha, nego neuspeha. Puno puta su to iskusili da bi došli do svog uspeha. I oni su se u tim situacijama u stvari najviše naučili. Jer naš put uspeha nikad ne ide pravo. Priroda u stvari ne poznaje pravu liniju. Naš put uspeha ide ovako, kao jedna kriva. I kada mi u stvari najviše učimo? Ne učimo gore kad smo na onom piku. Ne, tada osvajamo pozicije, tada osvajamo motivacione programe i tako dalje, ali mi smo tu u toj tački vrlo kratko na vrhu. I onda iskoristite tu tačku kada osvajamo pozicije, kada smo srećni, zadovoljni, kada se slikamo, kačimo slike na Facebook i tako dalje, kada slavimo, to iskoristite kao pogonsko gorivo, ali ono ne traje dugo, zaista ne traje dugo. Taj uspeh može biti odličan motivator ako ga koristite da vas katapultira dalje, ali taj uspeh gore na toj poziciji može da bude i veliki demotivator, što sam lično osetila i verovatno mnogo sada. Kada je demotivator? Kada nije dobar? Kada se uljuljkate u toj tački, kada stanete, osvojili ste poziciju, osvojili ste ne znam šta i sad ste stali i uživate u tome. Ne. Tada koristiš tu energiju da ideš dalje. Tako rade uspešni ljudi.